Poštovana publiko, dobroveče, dobrodošli u Grantu noćni program. Ovo je Sve poluđelo, subotom u 24 sata. Moje ime je Srđan. A obično mi kažu... Dečko, ti si lud, ja nemam kut, do pola me izlučuješ. Luda za tobom, luda za tobom, šta se to može? A ja njima kažem... Ma luda si ti, i do sada si, pusti me malo, majke ti. Ponekad se jave i koke i mace. Počinjemo sa... Mače moje, ti si Bog, ne znam šta bih ja bez tvog, bez tvog osmeha u očima. Mato, mato, ti si moje zlato, na ruci ti spavam, ja te obožavam. Mato, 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 ti si moje zlato, na ruci ti spavam, ja te obožavam. Joj, joj, niki, niki, joj, sve bi dušu dala, kad bi bio moj. Subota je večer, može da se pije, a da se ne krije. Ej, subota će tebi ispuniti želju. Krešić ovaj, krešić silno, sine. Subota noć, evo nama sliši za peri telo i priči njemu bliže, uklopi se u ritam i dimi ruke gore, pokaži sada umeće svoje. Čurka, čurka! Noćni program se poludjela. Je li bilo u tvojoj porodici ludaka? Ja bih proverio da li oni uopšte imaju venčanicu.